Tako, pre ne znam koliko meseci imali smo prvi put ovde u emisiji praktičnu četku za ravnanje kose. I vidim da je izvala dobre reakcije i mnogi su je nabavili umeđu vremenu, javili mi svoje reakcije i slali slike i tako dalje. Bilo je nekih još pitanja pa sam odlučila da sada pokažemo Nastaši koja ima baš kovrđavu kosu. Evo i ti si mi rekla, ja sam najteži slučaj. Pa da, sigurno. Sigurno? Da. Znači ne pomaže ništa, jel? Ništa. A kada odeš kod frizera da ti ono izravna sa četkom i sa ovim, da, četkom i fenom i sve to? Pa to baš traje. Mora baš da izlači dugo, ali uspe na kraju, ali mora baš da se pomuče. Da, ti imaš kao moja bratanica kosu, samo mi ona sad nije tu, ali to je to. Tako da probaćemo. Evo, nismo do sada probali, jel tako? Nismo. Da, tako da ne bude da smo nešto napred. A šta je ovo ovde? Jednom sam rekla kako sam godinama, jedno 4-5 godina sam ja tražila najbolju i ovo je sve rezultat, a još tu ima dosta, samo nisam mogla sve da donesem. Princip mi se dopao, samo je valjalo naći najkvalitetniju. Dakle, ovo tu sve, film ne treba nam, jer smo našli, evo, ovu praktičnu četku za koju sam se onda i odlučila, jer mogu od srca i preporučiti, jer meni na kraju krajeva radi posao. Praktična četka za ravnanje. Tebi ću zamoliti sada, jedino što je bitno, kao što sam i onda rekla, jeste da samo očešljamo svoju kosu. Dakle, ne mora biti mokra, ne mora ništa, samo da je dobro očešljala, da ne bismo češljali posle dodatno sa ovom. Hoćeš? Važi. E, a ja ću do tada da objasnim za one koji nisu prvi put gledali. Evo kako se uključi ovde i onda menjamo 160 stepeni, 180, 200 i 220. S tim što? Dobila sam baš dosta pitanja nakon što su je neki nabavili, nisu znali koju tačno temperaturu da odrede. E, onda sam shvatila kada sam koleginici Ireni ravnala kosu, ona meni kaže, ja imam tanku kosu. Ja nju kažem, da, ja imam tanku, onda znam dovoljno ti možda 180 ili 200 stepeni. Ispostavilo se da i mi sami često mislimo da nam je kosa drugačija u odnosu na to kakva je zaista. Njena kosa je u odnosu na moju čvrsta, jaka, baš debela dlaka, a ona misli da ima tanku. Tako da to sve relativno. Najbolje je u stvari na kraju, to sam shvatila, da probate sve temperature. I zavisi šta hoćemo. Ako hoćemo da nam bude baš skroz ovako ravna, onako, baš, i da to traje danima do sledećeg pranja, onda je bitno, kao kad idemo kod frizera i kad nam on prosto fenira kosu, ako prođe jednom, ona će biti manje ravna i bit će onako malo bujnija. Ako prođe više puta, bit će pravije, duže će trajati. Isto tako je i sa četkom, s tim što četka mnogo manje šteti kosu, zato što nije i kao pegla koju stavimo obostrano pa je vučemo. I ako uzmete pramen po pramen, malo će duže trajati. Isto tako će onda duže trajati i sam efekat. Dakle, bukvalno u odnosu na svoju kosu morate da odredite i koliko dugo i da li ćete pramen po pramen ili ćete sve ovako zajedno. Zavisi od vaše gustine kose, zavisi od svega. Ali je suština da je metalna četka, keramička je obložena ovo tu, ovo što koristimo i što nam ide na našu dlaku, da ima jone koje evo ovde ispušta, što znači da joj vraća sjaj. Naravno, kada neko kaže da li šteti kosu. Kada smo na suncu, toplota šteti, je li tako? Koliko, ne mnogo, ali malo. Kada je feniramo i vučemo onako, šteti. Kada uzmemo najobičniji fen i sušimo kosu, i on na neki način, to je toplota. Tako da svakako ovo ima toplotu, ali je suština da tu ima tih jona zbog čega je ja u stvari volim. E. I sada, jo, baš imaš gustu kosu i jako kovrčavu. Uzmemo ovako pramen, možete i deblje, zavisi koliko, i idemo lagano sa jedne i sa druge strane. E sada, suština je da oni koji imaju jako gustu kosu, kao što sam rekla, mogu da podele ovako i sada štipaljkom ovde stave, pa samo donji deo, pa onda gornji deo. Ko ima manje kose, dovoljno je da sve zajedno pređe. Ko hoće da mu duže traje, taj će naravno da pređe više puta. Ko ne želi mnogo da maltretira kosu i da toplota utiče na nju i nije mu bitno da to bude baš skroz, on će manje
kao što sam rekla. Dakle, bukvalno zavisi od vas i gledajte da krajevi, neko ovako uhvati od ozgo, ali onda krajeve samo onako malo prođe. Veština je bitna. Dakle, kao što imate frizere koji vam sjajno isfeniraju kosu i neke kojima baš i niste zadovoljni, isto je tako i sa četkom. Znači, bukvalno morate da, iako nije ništa teško, naučite kako da je koristite, koliko dugo i da prolazite, odnosno prelazite. Kolika ti je dugačka kosa, čoveče, i gusta, isto kao kod moje Mine. Njoj sam uspela, tako da verujem da ću i tebi. Da, jedan je komentar bio, ali sigurno nije za jako kovrđavu kosu, tako da sam namjerno izabrala nekoga ko ima, kao ti, Stašo, baš dugačku kosu. A sada, evo, tebi ovde možeš. Naprimer, evo ti ovaj deo. U stvari, probaj sama kako ti odluči kako hoćeš. Znači, bitno je prvo iz donje strane, pa onda s gornje, može? Hoće da ti držim ogledala. Evo, Saša, tako da može vidjeti šta radiš. Uhvati skroz od ovde, ovde, tu, skroz gore, zato što ona ovde gore, vidite, mogu stavim prste, nije vruća. Tako da ako je prislonite skroz ovde, ne morate da brinete, napravljeno je tako da ovaj donji deo greje, a ovaj gornji ne. Tako se može sa gornje strane, ali skroz od ozgo, slobodno. Baš mi se sviđa, baš je praktično i brzo i jednostavno. A? Ne treba puno vremena, stvarno. Eto vidiš, rekla si da si najteži slučaj kada ono, ha? Baš mi je drago. Tako, bravo. Eto. Čoveče, koliko ti imaš nove kose, blago tebi, i gusta. I sad tebi će biti, pošto vidiš, imaš puno kose, lakše da može podeliš iz dva dela, ali generalno ja prvo nemam vremena, pa sve onako zajedno. I kao što sam rekla i prošli put, ko hoće da ima na volumenu, njoj ne treba, ona već ima toliko puna kose, ali oni koji imaju baš ređu kosu i onako pada mlitavo, onda hoće da imaju gore volumen, samo na drugu stranu je okrenu ovako i onda je ovako češljaju. Posle je vrate i onda im gore ostane malo više volumena. Ko hoće tako? Neko ne želi. Različita su pitanja, to mi je bilo zanimljivo. Neko pita, ja hoću volumen, neko kaže, ja hoću da bude ravna kao metla, onako skroz. Svako ima neku drugu želju. Tako da u odnosu na to kakva mi je potpuno nemoguće dati jedan te isti savjet za sve. Morate da ispitate na svojoj kosi u odnosu na to šta vi želite. Samo krajeve moraš isto precizno to. Jer neko pređe tako olako preko krajeva, kad dođe preko krajeva, lagano, tako. Dok ti to radiš, ja ću da pokažem na Shopsteru u saradnji zajedno. Mi ovo sve radimo, praktično četko. Oni su u stvari ti koji su omogućili da se pojavi na našem tržištu, a naša najveća online platforma za prodaju svega. Dakle, šta god da vam treba, evo ovako, sad ću vam pokažem, ukucate samo Shopster, Shopp, i onda, evo ovde recimo praktična četka, ili na srču ukucajte praktična četka za ravnanje kose, ovde će da izađe, a sve drugo što vam treba da znate, evo nedavno sam našla čak i obuću za decu neku, čizmice zimske da ne propuštaju, dakle zimska oprema, gume, Tamara je naša, rekla da je našla neke super, recimo, neku tehniku, stalno ima nešto na akcijama, dakle na Shopsteru možete zaista da nađete sve što vam je potrebno i praktične stvari i neke veće koje su vam neophodne, dušeci, bukvalno sve, a ne morate u prodavnice, ne morate da idemo u gužve zbog virusa, zbog svega. Na kraju krajeva lakše je. Sve nam dođe lepo na kuću, samo naručimo ili zovete telefonom ili online. Naći ćete već u stvari sve informacije na Shopster sajtu. To je to, ti si stigla do kraja, manje više jesi. Jesi zadovoljna? Ali iskreno mi reci. Da, ja sam prezadovoljna i stvarno nisam očekivala da će ovo ovako da deluje. Da. Sad je suština da ako hoćeš da ti duže traje, samo više puta prevučeš. Ako ti je ovo dovoljno i misliš da ako ti se malo poremeti nije strašno, onda ostaviš tako. Znači, to je sva suština u stvari. Meni je rođendan uskoro, tako da, znaš. Tebi je rođendan prošao u decembru. Eto, sada nisam zapamtila. Vidi kako je ona. Meni nije prošao. Kome nije prošao? Jovane nije prošao. Srđanu ide rođena sada. I Srđanu ide... Vesi, Vesi. A
nisi baš treba četka. Dobro, sve u svemu malo se naravno da i šalimo. Praktično četka je tu za sve vas. Ako izračunate koliko odlazite kod frizera i koliko bi se dali na feniranje, a ovo traje godinama, više se nego isplati, ali naravno sve na vama i na tome koliko vam je šta potrebno. U svakom slučaju, birajte kvalitet uvek.